Dobroveče. Vi gledate još jedan pergament. Danas je Međunarodni dan žena i svim damama želim da čestitam 8. mart. A moja večerašnja gošća je najbolji sagovornik upravo o Međunarodnom danu žena, ali i o pravu žena i ravnopravnosti. Moja večerašnja gošća je Ružica Simić iz nevladine organizacije Žensko pravo. Ružica Simić, direktorica nevladine organizacije Žensko pravo i pravnik, rođena je 18.7.1953. godine u Kosovskoj Mitrovici. Majka je tri ćerke i petoro unučadi. Živela je u Prištini do 1999. godine. Vodila je Crveni krst od 1995. do 1999. godine. Bila i predsjednica suda u Zubinom Potoku. Ružica Simić je ekspertkinja za ljudska prava, a nevladina organizacija Žensko pravo osnovana je 2003. godine sa namerom da podrži žene u njihovim pravima za ravnopravnost i slobodu govora i mišljenja. Aktivnosti ove nevladine organizacije su mnogobrojne, a poslednje godine u fokusu je prevencija i zaštita žena od nasilja, kako u porodici, tako i u svim sferama društva. Svojim nastupima, kako u medijima, tako i na tribinama, ističe važnost prava žena, podsjeća na ravnopravnost i podsjeća žene da prijavljuju nasilje. U razgovoru sa ženama kaže da je najvažnije razumevanje, razumeti ženu zbog njenih postupaka i poteza. To je prvi i najvažniji vid podrške, a onda uz pomoć institucija drugi korak je pružanje pravne i bezbedosne zaštite. Međunarodni dan žena nije samo dan kada treba ženama pokloniti cveće, već uz cveće i ljubav, razumevanje i poštovanje, a posebno ravnopravnost. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Pre svega želim da vam čestitam 8. mart, a kao moje prvo pitanje mogli bismo da se vratimo malo ranije i u istoriju da vidimo odakle potiče ovaj datum i posle šta predstavlja on danas. Ja još jednom želim da vam se zahvalim na pozivu i dobro je i na ovaj dan i na svaki drugi dan da žene gostuju u vašoj televiziji, što se i svakako i dešava. I ja također želim da poželim srećan 8. mart, Međunarodni dan žena, svim našim sugrađankama. Da im poželim da danas budu lepe, da budu srećne, da budu svoje i da svakog dana očekuju stvari da budu poštovane i da budu ravnopravne. A kad se tiče zašto slavimo ovaj dan, mi zaista imamo razloga da slavimo 8. mart. On je ustanovljen posle, da kažem, velike požrtvovanosti, velike borbe i sufražetkinja, to su žene u Engleskoj koje se borile za svoje radna prava i žene u Njujorku gde je bilo 15.000 žena koje su izašle da se bore za radna prava, za dostojanstvo i za pravo glasa. I posle toga je Klara Cetkin, ona je predložila na jednoj velikoj konferenciji žena, svetskoj konferenciji, da se 8. mart ili bilo koji drugi dan ustanovi kao ženski dan, odnosno dan žena, tako da se već od 1911. godine ovaj dan slavi kao Međunarodni dan žena u nekoliko država u Evropi, a od 1914. se slavi u Srbiji. I još bih rekla da se posle rata baš insistiralo na proslavi 8. marta i mislim da su tada žene imale puno razloga da slave 8. mart jer su zaista dobile mnogo više prava u odnosu na pre rata. Prosto jedna ženska revolucija se desila zajedno sa našim partizankama, sa našim komunistkinjama, tako da su žene na Kosovu skinule feredžu, žene su uopšte dobile pravo glasa prvi put, 1945. godine. Dobile su ravnopravan status, da kažem, u društvu, jer su, na primjer, uvek se zvanično obraćeno glasilo drugarice i drugovi. To već pokazuje koliko se težilo rodnoj ravnopravnosti u tom našem, da kažem, periodu socijalizma ili komunizma i taj karanfil iz tog, da kažem, radničkog pokreta i socijalizma u stvari potiče i danas žene i dalje dobijaju karanfil, što je nekako jedan dokaz naše tradicije
u tome, u borbi za rodnu ravnopravnost. Gde smo mi danas? 1911. godine je daleko od nas, a ovo je već 2023. Gde su žene danas i da li se može reći da su sada ravnopravne potpuno sa muškaricima? Eto, više od 100 godina traje, da kažemo, početak i u kontinuitetu vrlo teška borba za ženska prava i za rodnu ravnopravnost. I kažu da je 100 godina neki minimum u borbi za rodnu ravnopravnost i da će proteći još najmanje 100 godina, a da mi budemo potpuno ravnopravne. Ja se, na primjer, bavim konkretno rodnom ravnopravnošću više od 20 godina i ja mogu da kažem da ponekad zaista budem isfrustrirana, razočarana, jer nekako idemo jedan korak napred, tri koraka nazad. I kad mislim da smo dostigli neki stepen društvene svesti, ne samo svesti žena, nego i svesti ukupno u društvu, onda se dese neke okolnosti koje nas vrate unazad. Imali smo, na primjer, koronu, koja je vratila sve zemlje i sva društva unazad. Sad imamo jednu specifičnu situaciju, pogotovo na severu Kosova, odsustvo, potpuno odsustvo vladavine prava, potpuno odsustvo mehanizama koji bi bili podrška, koji bi u stvari mogli da pruže punu i efektivnu zaštitu žena, naročito kad govorimo o ženama u porodičnom nasilju. Tako da je to opet jedan povratak nazad. Kažu da je korona vratila ženska prava 25 godina unazad. Da. Tako i da ovaj period u kome smo mi sada, ja osjećam lično da je to jedan veliki korak unazad. Da sve ono što smo godinama kao nevladin sektor, kao žene aktivistkinje pre svega, jer kad kažem nevladin sektor, to ima i neku vrlo ružnu konotaciju i prosto nas žene koje se borimo za naša prava, za prava naših devojčica i devojaka, za njihovu budućnost, to na neki način i vređa. Ja sam aktivistkinja koja se bavi time bez obzira da li negde ima neki projekat ili ne ima projekat. Više je bilo da nemamo projekat nego što imamo, ali uvek postoji taj aktivizam i taj volonterski rad i prosto koji treba da se širi. Ali ovakve situacije unazađuju i naše aktivnosti. Voljela bih baš da pričam o tom specifičnom položaju žena sada na severu Kosova i Metohije zbog svega što se desilo što se tiče politike i jednostavno žene nisu sada zakonom zaštićene jer bukvalno nema ko da izađe na teren kada se desi nasilje u porodici. Ja bih voljela da nam kažete nešto iz vašeg ugla jer vi ste upućeni. Mi čitamo sada neke statistike. Evo recimo, juče sam pročitala da za poslednjih 9 nedelja ubijeno je 9 žena, što je opet strašno, s obzirom da smo savremeno društvo i da su na mediji puni prava žena i slobode govora i demokratije prividno, recimo. A sa druge strane, na terenu je sasvim drugačija situacija. Mene interesuje, vi ste ovde sigurno najupućeniji, vama se najviše obraćaju za pomoć. Kakva je situacija na severu Kosova i Metohije? Pa znamo da krajem prošle godine da smo mi došli u jednu situaciju kada su profesionalci u institucijama napustili svoje radna mesta, kada smo prosto došli u neki pravni i bezbednosni vakum i nismo znali koliko će to da traje. Ali ipak ovo je sada već, da kažem, jedno dugo trajanje, a da mi ne znamo perspektivu. U toj ženi, u toj situaciji mislim da su, da najteže tu situaciju proživljavaju žene koje su u porodičnom nasilju, kao i one žene i devojke koje nisu u porodici, ali jesu u nekim bliskim vezama, a trpe nasilje takođe od partnera. Žene su dugo ćutale u stvari, čak se nisu ni mene obraćale, upravo zato što su računale da ćemo da prevaziđemo ovaj period i da ćemo da se vratimo u neko normalno vreme gde će ipak te institucije da profunkcionišu. Ali kako vreme prolazi, kako žene zapadaju u sve težu situaciju, težu krizu, onda one pokušavaju da nađu način zaštite.
I onda vidimo da kad žena ode u policiju, postoji neka policija, postoji ta zgrada, postoje neki ljudi, ali ti ljudi ne pružaju efektivnu zaštitu žrtvama, tim ženama kojim se obraćaju, jer oni su samo tu, eto, da opstane ta policija ili da opstane to tužilaštvo ili taj sud. A u suštini, kad se ona obrati policiji, ona ne može da, ta policija ne izlazi na teren. Ako sud ne radi, ako se obrati centru za socijalni rad, opet taj centar zavisi od podrške tih institucija. Postoji jedna kancelarija za zaštitu žrtava, koja dosta efikasno pruža pomoć u davanje tih privremenih mera, zaštitnih mera, ali opet ta kancelarija radi uz pomoć suda. I sad ako taj sud ne radi, opet i taj mehanizam, prosto svi mehanizmi postoje i dalje i fizički i na papiru i u zakonu, ali oni ne pružaju podršku toj ženi. I kad kažem ženi, ja mislim na žene, devojke, devojčice i mislim na decu koja su i svedoci nasilja, tretiraju se kao svedoci, kao žrtve nasilja. Bez obzira da li je utvrđeno da oni, da ta deca zaista trpe nasilje, a mi svi znamo iz sopstvenog nekih slučajeva da su deca svakako žrtve nasilja. Ako dete gleda zlostavljanje majke, ako gleda da neko lomi nameštaj, udara glavom ili bilo šta što je u vezi sa nasiljem nad ženom, to dete je već žrtva nasilja i te majke imaju veliki problem kako da zaštite i sebe i tu svoju decu. I nažalost, ja mogu da budem podrška tim ženama u smislu da ih, eto, edukujem, da možda postoji taj centar za socijalni rad koji radi u srpskom sistemu, koji je, kažem, u punom svom tom funkcionalnom, da kažem, da postoji, da može da pruži, ali opet bez suda, bez policije i taj centar ostaje ipak mrtvo slovo na papiru i ta žena ostaje bez podrške. Šta prvo kažete ženi kada dođe i obrati vam se za pomoć? Pa prvo joj kažem da je razumem i da razumem to kad kažu žena trpi nasilje dugo godina, da ona to želi, da razumem zašto je trpela toliko nasilje, da razumem, dugo godina je trpela nasilje, da razumem kad mi kažu da je napuštala pa se vraćala i da je to sve negde u to pravilo, sve to pravilo ponašanja dok žena, znači žena trpi nasilje možda i nekoliko godina, i on odlazi, vraća se, nada se boljem i kad dođe u tu bezizlaznu situaciju, kad nasilje eskalira, kad dođe do fizičkih teških povreda, tek u tom trenutku ta žena pomisli da treba da se obrati zaista i policiji i sudu, ali tad je dosta, dosta i kasno. Ali uvek kažem da ima nade, da. Uvek kažem ženi da treba da bude ponosna na sebe kad je donela odluku da izađe iz nasilja i da kaže svojoj deci, što je vrlo važno, da ona daje primer i njima, da ne treba trpeti nasilje i da nasilje nije način kako treba živeti taj život. Prosto i kod devojčica i kod dečaka to stvara različite posljedice. Da. Kažu da je psihičko nasilje čak i teže i ostavlja dugotrajne posledice na duši žene nego fizičko ponekad. To psihičko nasilje ne mora biti uvek od supružnika. Danas imamo i mobing na poslu, u društvu. Imamo veliki problem u školskom sistemu gde su sada nastavnici, ajde da sada ne govorimo baš o polovima, dešava se i nad muškarcima, na žena, ali procentualno uvek su žene i devojčice te zato što su slabije. Slabija meta. Da, one su uvek meta. Zašto tako u 21. veku, u 2023. godini, toliko je prisutno psihičko nasilje, a da napomenemo naravno i nasilje na društvenim mrežama ili internet nasilje? Pa možda zato, prvo, opstajanje uopšte nasilja, jer je potrebno vreme da mi menjamo
da unapređujemo ljudska prava. Govorili smo o periodu od 100 godina unazad i dostigli smo, imamo određena dostignuća. Znači, opet za neke nove pobede i nova mala značajna dostignuća nam treba mnogo vremena. Radi se o stanju svesti. Mi to kažemo da je to zbog naša tradicija, da žena treba da trpi, da treba da ćuti. Kao uzorna žena se pokazuje žena koja je rodila troje dece, četvoro dece, petoro dece, to je sve u redu. Međutim, kad dođe do toga da ta žena traži podršku od svih tih institucija, onda ta podrška izostaje. Tako da prosto društvena svest je takva da nekako hrani i dalje nasilnika i da nekako uvek kao društvo i dalje stanje svesti naše da mi stajemo na stranu nasilnika, a ne razumemo ženu žrtvu nasilja i osuđujemo je u svakom smislu. Napustila je porodicu, ne daj Bože, napustila je decu, odvela je decu od oca. To su sve neke naše floskule koje su uobičajene u društvu, a protiv kojih još uvek nema adekvatnog odgovora. Ja mislim da je odgovor prevencija, rad na podizanju svesti, što je nevladino žensko pravo radila nekoliko godina, 10 godina unazad, ali za nas i nama je potrebna podrška i za naš rad je potrebno razumevanje i naš rad nailazi na osudu. Da. Jer uvek su spremni ljudi da kažu, iz ženskog prava, pa vi branite ove žene. Vi ste feministkinje. Pežorativno. A to već feministkinja također. Da. Pežorativno i služi za podsmeh. Da. I žene, kad kažu feministkinje i feminizam, ne znajući o čemu se radi, onda i one na neki način se priključuju tom većinskom muškom načinu razmišljanja. I ne kažem da svi muškarci tako razmišljaju ili da sve žene tako razmišljaju, ali ima pojedinaca u našem društvu koji podržavaju nasilje u porodici, koji primenjuju nasilje u porodici, koji kažu za jedan šamar da je vaspitna mera i da je to prosto jedan dobar način kako održati brak ili kako sačuvati porodicu. I još pored tog preventivnog rada, mislim da je jako važna primjena kazni. Jeste. A mi evo sad smo opet u odsustvu institucija, imali smo period kada je sud radio, povezan sa tužilaštvom i policijom, i kad je žena osetila, mogla da oseti šta znači zaštita, sudska zaštita, a sudska zaštita je krajnja zaštita naših svih osnovnih ljudskih prava. U odsustvu sudske zaštite mi zaista ostajemo potpuno kao prepušteni građani bez zaštite. Da, prepušteni sami sebi. Prepušteni, da, sami sebi, samo organizacije i ovo društvo u Mitrovici dosta dobro funkcioniše, odlično funkcioniše u odsustvu, ali pitam se koliko dugo. Sada smo baš, evo vi ste spomenuli da često žene nailaze na osudu samih žena. To je zaista paradoks, jer opet svaka žena bi trebala da se duboko saosjeća sa drugom ženom, a mi smo negde često vidimo primjere oko sebe da žene žrtvama traže mane, a nasilnicima opravdanje. I to je zaista veliki društveni problem. Kako bismo mogli da podignemo svest, da li mediji mogu negativno ili pozitivno da utiču na to, da li bi možda trebalo, eto je to neko moje mišljenje, da se počne od školskog uzrasta i da se govori prvo o vršnjačkom nasilju, potom o nasilju u porodici i da takve tribine rade upravo ljudi kao vi uz pomoć, naravno, psihologa. Pa i mene najviše boli kad čujem ženu da osuđuje druge žene, da ne razume i da kaže ne, nasilje u porodici trpe podjednako žene i muškarci. Naravno da trpe i neki muškarci nasilje u porodici. Naravno da ima izuzetaka, ali prevalencija, broj nasilja nad ženama je mnogo veći u odnosu broj nasilja na muškarcima. A u porodičnom nasilju, kad govorimo o nasilju na muškarcima, onda je to opet muškarac prema muškarcu. Otac prema sinu, ili sin prema ocu, ili unuk prema dedi, ili prema ocu, tako da je broj nasilja
od strane žene prema muškarcu mnogo manji u odnosu na to kakav status žena ima u porodici. Da kažem da žena u porodici, u svom domu, u stvari je najnezaštićenija i najviše nasilja se dešava upravo kad su žene u pitanje u njenom domu. A također, dobro ste primetili da postoji nasilje i to psihološko nasilje, ta degradacija, seksizam prema ženama i na fakultetu i na radnom mestu. I koliko god da je žena edukovana, obrazovana, dostigla naučni neki status, ona je ipak u očima muškarca prvo žena. I zato mi na televiziji možemo da vidimo mnogo umnih muškaraca. Kad se govori o državnoj politici, bilo kojim značajnim društvenim temama, a malo žena. I kad te žene su u jednoj manjini, znači imamo jedno 7 muškaraca i jednu ženu, i ona će se prikloniti mišljenju tog muškaraca. Prosto je to za nju isplativije. I zato imamo žene koje se priklanjaju u tom muškom trendu, jer misle da je taj muški narativ i ta muška mudrost nešto veća od ženske mudrosti i jednostavno je tako lakše za opstajanje. I zato mi imamo te žene koje kažu, ma ne postoji nasilje samo nad ženama, to, mislim, ne razumem žene koje trpe nasilje i tako dalje. Tako da treba mnogo raditi sa ženama, ohrabriti žene, i prosto da one imaju svoje mišljenje i da imaju pravo na slobodu izražavanja svog mišljenja. To je jako teško, čak i kad su ženska prava u pitanju. A ne znam stvarno, to ne mogu da razumem. Ali često vidimo i na ovim nacionalnim srpskim medijima kako, juče sam gledala neku ozbiljnu televiziju, ozbiljnu emisiju na političke krupne teme, bezbednosne teme, ali je neko našao da se nasmeje na izraz femicid. Šta je to? Ha, ha, ha. Zar postoji to da je žena ubijena samo zato što je žena? Pa ako mi za najpuna 3 meseca imamo 9 ubijenih žena u Srbiji, zar ti nije dokaz da je žena laka meta, da to je samo ubijenih? A koliko je onih gde su polomljene noge, ruke, kosti? A koliko je one koje su zbog psihičkih tih pritisaka se razbolela i zbog fizičkih, pa imamo zaista teške bole. Ja vidim žene koje su preživele možda ni udar, možda od udarca, možda od tog psihičkog nasilja koje traje. Konstantna kontrola, izolovanost, nadgledanje, to je jednostavno jedno ljudsko biće, ima pravo na slobodu i ima prirodno pravo je naše da budemo slobodni, kako muškarci, tako i žene. I evo sada sve vreme pričamo o nasilju nad ženama, a zapravo tema je Međunarodni dan žena. 21. vek, prva tema nasilja nad ženama. Kako je naše društvo tako došlo uopšte do te tačke da je nasilje nad ženama glavna tema, a opet tema koja ne ide u pozitivnom smeru, već sve više ide unazad. Da sada već imamo više ubijenih žena nego prošle godine. Šta se dešava sa našim društvom i da li je ta samokontrola zapravo, tu je ključ prevencije i za muškarce i za žene i uopšte za sve generacije? Pa prvo živimo u kompleksnom periodu, kompleksnoj situaciji. Svi su zabrinuti za svoju bezbednost, za ekonomsku bezbednost. Ima puno frustrirajućih okolnosti koje utiču možda na ponašanje tog muškarca, ali to nije opravdanje. Za nasilje nad ženom, nad žrtvom, nad nekim slabijem, nema opravdanja. I Evropska konvencija o ženskim pravima, takozvana Istanbulska konvencija, ona kaže nulta tolerancija za nasilje nad ženom. Ali ja mislim takođe da mnogo znači ako mi imamo funkcionalne institucije, edukovanih profesionalaca. Ako u toj policiji, u Centru za socijalni rad, u sudu, budu zaista profesionalci koji poznaju, dubinski poznaju problematiku rodne ravnopravnosti i problematiku nasilja u porodici, oni će onda drugačije i da reaguju i da donose drugačije sudske odluke. Opet, naši stavovi, naš način razmišljanja,
na to utiču i mediji puno, a i lidersko ponašanje. Sve zavisi i od glave. Znači, mnogo je važno da lideri, da politička elita, i to muška politička elita, takođe i ženska, mi imamo uvek po jednu ženu koja se bavi rodnom ravnopravnošću i koja je glasna. I ona je nekako uvek na stubu nekog srama. Uvek je ona malo iza sprdnju. A problem je zaista u tome da lideri koji moraju da donose ti zakone, jer te zakone o zaštiti ženskih prava donosi se zato što smo mi u pristupanju Evropskoj uniji i zato što od Evropske unije nam dolaze neki fondovi. I ako mi ne otvorimo te klastere, ako mi ne napredujemo na putu ka Evropskoj uniji, mi nećemo dobiti ta sredstva. A jedan od razloga da mi napredujemo jeste i problem nasilja na ženama i problem rodne ravnopravnosti, onda se zakoni prepisuju, donose se evropski zakoni, evropski stavovi se ugrađuju u te zakone, čak se formiraju i neke institucije, ti naši mehanizmi za zaštitu, ali u suštini mi ne menjamo stanje svesti. Da. Mi i dalje robujemo tom patrijarhalnom diktatu. I dalje ja mogu da čujem, na primjer, negde na nekim seminarima da neko iz ministarstva, iz Prištine, imala sam tu situaciju kad je čovjek iz ministarstva, a šta vi mislite, kako je to, šta je to deložacija? Pa deložacija to je iseljenje nasilnika iz kuće zajedničke i iz njegove kuće. Da. A žena i deca, žrtve nasilja da ostanu u kući. Pa šta vi mislite, gde će taj čovjek? Gde će on da spava? A ta isti se nije zapitao da će ta žrtva nasilja i da će ta deca da spavaju. Da. Tako da još ili, na primer, psihičko nasilje ili ekonomsko nasilje. Da, ekonomsko. To treba da razumeju ljudi u policiji, u tužilaštvu, u sudu, da ako žena traži neki svoj deo budžeta, bez obzira što ne radi, ali da i ona zadovolji neke svoje potrebe, da to zaista ponekad može da se pogledi računa kao ekonomsko nasilje. Da. Da ja tebi kupim, da ja tebi donesem, šta će tebi karmin, šta će tebi nova haljina, to može, to negde dođe do te situacije da to može da se tretira kao ekonomsko nasilje. Ali je kod ekonomskog nasilja koje potpada pod psihičko nasilje problem dokazivanja na sudu. Da. I zato žene... Reč protiv reči. Da. A oni su mnogo jaki, mogu da vam kažem, na sudu. Nasilnici imaju pare, imaju veze, znaju kako institucije funkcionišu i oni na sudu budu žrtve velike, a žene su zbunjene, očekujući da dobiju zaštitu od tih institucija, a onda vide da dobri advokati diskredituju njih i kao žrtve i kao žene, i kao majke, i kao žrtve, onda one dođu pa kažu jednostavno ne mogu da shvatim, ne znam u čemu je problem, ali on je ispo žrtva. Da. Kada kažemo ženska prava, šta podrazumevamo pod ženskim pravima u najširem smislu? Pa u najširem smislu pre svega da kažemo da se ženska prava smatraju ljudskim pravima. Kršenje ženskih prava je kršenje ljudskih prava i da kažem da je to institut novijeg doba, negde posle 1990. godine, čak 1995. su ženska ljudska prava proglašena za ženska prava, rodna ravnopravnost proglašena za ljudska prava i od tada počinje zakonodavstvo konvencije i sve te konvencije su novijeg datuma, na primjer ta Istanbulska konvencija iz 2010. a neke ranije su iz 98. 97. 1998. 97. godine, odnose se na sva ekonomska, socijalna, politička prava. Znači, odnosi se pre svega na pravo da budemo birane i da biramo. Jer i to do skora u nekim državama, u nekim još uvek, žene nemaju pravo glasa. Da. Pravo na rad. Mi danas imamo probleme i sa platama, jednakošću, napredovanjem žena u karijeri, platama i tako dalje. Statistika pokazuje da su žene manje plaćene. Onda žene rade u kući, neplaćeni rad,
Imamo žene na selu koje zaista donose i kapital i doprinos obradom zemljišta, obradom poljoprivrednih proizvoda i tako dalje. Žena koja u gradu radi na jednom radnom mestu, pa dođe kući pa radi na drugom radnom mestu. Statistika obračunala koliko to košta, ali naši zakoni, jer su i naše države na kraju slabe i ne žele, ali bi bilo lepo da žena koja, kažemo, ne radi, a ona u stvari rađa decu, hrani, oblači muža, decu, brine o porodici, ona radi. I radi možda i više nego taj muškarac koji ode na posao, pa ne znam, možda nešto radi, a možda i sedi pa prima platu. To bi bila jedna ženska nova pobeda. Da. Da žena koja ne radi, ako želi da ne radi, da se posveti porodici, onda i da bude, da dobije nadoknadu. I to da dobije nadoknadu od države. Jako je važno to što ste rekli, nadoknada. Ona ne znači samo u materijalnom smislu, mnogo više znači u nekom drugom smislu, da se žena, iako je jako korisna, opet osjeti korisnom i u tom smislu te reči. E sada kada kažemo pravo da budu birane i da biraju, naša država ima jedan svetli primer da premijerka je žena, u ministarskim foteljama sede žene, a opet nekako, kada sve to sagledamo, žene su i dalje u senci muškaraca. Iako procentualno, čini mi se da žene čak imaju i više obrazovanja od muškaraca. Zbog čega je to tako i zašto smo došli u tu situaciju da negde ženu i mi druge žene Ne verujemo ženama. Ne verujemo ženama, upravo da, to. Da. Razumevanje i poverenje. Pa evo to, da mi imamo premijerku ženu, da mi imamo ministarke žene, da imamo dekanice žene, da. Možemo da posmatramo i kao dostignuće. Jedno veliko dostignuće, jer kažem, ljudska prava sporo napreduju. E sada, mi smo same zaključile da manje verujemo ženi, da u stvari većina žena ne veruje ženi, da većina građana ne veruje ženi, a tu imamo još jedan problem, a to je izborni zakon. Jer izborni zakon u Srbiji kaže da 1/3 žena treba da bude u skupštini. Ja mislim da je sada tako. Pa kad sednu žene i muškarci u tim skupštinama, onda su žene opet u manjini. Da. Čim se nađete u nekom društvu da budete manjina i da imate različito mišljenje, već ste vi tiši. Da. Već nekako gledate da se prilagodite većini. Ako bi bile žene zaista ravnopravne, pa da budu jednaki broj i u zakonodavnim telima, i u izvršnim telima, i u sudskoj vlasti, i u policiji, i u vojsci, onda bi te žene imale i veću snagu. Postoji drugi neki problem da zaista žena nosi porodicu. Koliko god, uvek se tako kaže, kutlača ti sleduje, uči, obrazuj se, studiraj, ali da znaš da kuvaš i da ti podojiš bebu na kraju, da čuvaš tu bebu, to ide, u sve to ide i to. I onda je žena normalno i onemogućena da nekako napreduje, da se bori, da bude konkurentna. A tu opet treba država, tu postoji ta pozitivna diskriminacija. Gde god su žene u manjini, u svakoj instituciji i na fakultetu, da onda država i institucije imaju obavezu da podrže žene u toj ravnopravnosti, da se bolje edukuju, da im se obrazuju neka vanredna ili alternativna edukacija, da idu na seminare, da se pripremaju da i one budu lideri. A u osnovi, verovatno, postoji taj strah još uvek da žena preuzme te liderske obaveze i odgovornosti i privilegije i više to smatra za obavezu nego za privilegiju. I ja sam imala situaciju, na primjer, u nevladinim tim okruglim našim stolovima i razgovorima, da budu žene koje su prvi put i to u građevini. Ja sam, kaže, mene neko imenovao da ja budem tamo direktorica, to su radnici, građevinci, inženjeri, tehničari i stvarno prosto imam strah jer su nekako, oni se osjećaju mnogo jačim od mene. I onda smo mi kroz te razgovore i podržavali te žene da to prihvati jer nije to slučajno što je neko nju postavio, jer ima znači kompetencija, ali to je zaista
teško je da žene budu konkurentne sa muškarcima. Na kraju kafana je prostor još uvek samo muški. Možda danas mlade žene idu noću i to ne znam kako izlaze, izlaze grupno same, ali kafana gde se donose ključne odluke, gde sednu muškarci uz rakiju i uz meze i donose ključne odluke, tu žene nema. Pa nekako dolazim do toga, žene kada se negde susretnu, teško da će pričati kao vi i ja o ovim temama, više će pričati o nečemu drugom, a muškarci opet prvo što sednu dohvate se politike i sporta. Tako da smo mi negde same sebe, pa negde da, ima i problema što i mi same žene nismo svesne koliko toga možemo i koliko toga bismo tek mogle. E sada dolazimo i do toga da se od žena previše i očekuje. Danas su od žena prevelika očekivanja, čak i od nas samih. Mi same od sebe previše očekujemo i da budemo poslovne žene, i da budemo dobre majke, i da lepo izgledamo, i da vodimo računa o sebi, a u stvari to je nemoguće jer jedan dan traje samo 24 sata i tu dolazimo do tog većeg porasta depresije kod žena koje vodi prema nekim čak i ozbiljnijim bolestima. I tu negde dolazi prvo do narušavanja zdravlja žena od prevelikih očekivanja. A opet, sa druge strane, nema toliko mogućnosti, a previše očekivanja. A tu je i osjećaj nepravde. Da. Jer vi ste završili fakultet. Ja sam prošla kroz tu fazu, moje ćerke su prošle kroz tu fazu. Znači, znam i unutar sebe kako žena koja rađa, koja doji, od koje dete to zavisi, a istovremeno ona želi da bude u svojoj profesiji, da napreduje. I ako vi izađete iz svoje profesije mesec dana, vi ste unazađeni za 5 godina. A taj muškarac, on ima slobodu da se bavi karijerom, da napreduje, da ima neki svoj slobodan život i onda je tu taj osjećaj nepravde. Da jednostavno žena ne može da se izbori sa time. Naravno da žena želi da bude ravnopravna sa muškarcem na svim nivoima, u svim društvenim sektorima, ali prosto mi smo u tom periodu tranzicije. Kad hoćemo da napredujemo, a nemamo tu društvenu, državnu podršku, niti podršku sredine, nego ako budemo napredovale malo više, posvetile se nekoj karijeri, onda će neko da kaže... Loše majke. Loša majka. Da. Vidi je, loša majka i tako dalje. Tako da, to je to, borba za ljudska prava, ali u širokom aspektu. Široka podrška treba da postoji za ženu da bi ona zaista se osjeća slobodno i srećno, kao što jedan muškarac se osjeća slobodno u svojoj karijeri, u svom domu, a žena je uvek pod nekim pritiskom. A naročito sada kad smo preuzele... Pa ako smo mi završile te fakultete, te doktorate, mi treba isto toliko da budemo i dobre domaćice, što negde se jedno drugo isključuje. Da, ali eto da ne bi neko rekao da samo govorimo o nasilju nad ženama, mi ćemo naravno spomenuti i nasilje nad muškarcima, jer opet to psihičko nasilje nad muškarcima može nekad zaista da bude strašno i da ostavi velike posledice i mislim da niko ne zanemaruje to i da se često o tome govori i da bi muškarci trebalo da imaju neku vrstu podrške. Opet, sa druge strane, da to psihičko nasilje nekada preraste i u fizičko nasilje i da se tu dešavaju nekad nasilja i sa fatalnim posledicama, ali mene najviše interesuje jedna još slabija grupa i od žena, a to su deca i naročito devojčice. Poslednjih godina medije, tabloide, pune vesti o seksualnom nasilju nad devojčicama i to najčešće u školama glume, u školi jahanja i šta smo već imali prilike da pogledamo. I sada već ulazimo u neku novu fazu nasilja da opet zaštititi te devojčice u najranijem njihovom periodu, a vidimo da opet tu negde zakazuju te institucije o kojima smo pričale. Pa dolazimo do ćutanja, dolazimo do toga da se otkriva posle više decenija nešto što se dešavalo, a ti ljudi su i dalje na tim mestima.
i dalje vrše nasilja i dalje upropaštavaju živote na desetine i stotine dece koje izrastaju sutra u disfunkcionalne ličnosti. I kojima se na kraju ne veruje? Ne veruje na kraju, da. Nego opet se stavlja znak pitanja kod ne jedne žrtve, znači to je bilo u tom slučaju bilo više žrtava. Pa mislim da to, taj problem, da kažem, i pedofilije na kraju, to se tako zove, postoji i u porodici, postoji i u obrazovnim institucijama. I ti ljudi koji su zlostavljači devojčica, oni biraju profesije da budu bliže toj deci. I zato ćete ih naći u sportskim klubovima i u folklorima i u obrazovanju, da budu nastavnici, da budu lekari. I svaka neka žena i devojčica se susrela, imala je priliku da se susretne sa negde nekim čovekom koji bi trebao da brine o interesu tog deteta, o zdravlju, o bezbednosti tog deteta, a u stvari ona u sebi osjeća, a ne zna o čemu se radi, da tu postoji neki problem. I kad odete kod lekara također, i kad devojčice odu, na svakom mestu postoji ta opasnost i postoji pitanje kako zaštititi devojčicu. Znači, treba krenuti od vaspitanja. Treba da naučimo žene, devojčicu u stvari, da ne grle i ne ljube i ne pokazuju zahvalnost i intimnost kod svakog, da pokažu intimnost i zahvalnost i ljubav prema onome prema kome zaista treba. A opet kad neko kaže, evo kupio ti neko poklončić, pa zahvali se, pa poljubi se, to u našoj tradiciji takođe postoji. I ja sam bila jedna od devojčica koja je prihvatala zdravo za gotovo sve muškarce i prijatelje mojih roditelja, ali u svakom toj situaciji postoji mogućnost i to nekako treba dati na znanje, ne samo devojčicama, naravno i dečacima, jer pedofilija se odnosi i na dečake i na devojčice, to je jedan veliki problem, problem u malim sredinama gde se o tome ćuti, stavlja se pod tepih. Mi smo imali globalnu tu kampanju Me Too, koja se odrazila i kod nas, ali je bila kratkog daha. Imali smo pokušaj ovih devojčica da isteraju pravdu na videlo. Ta procedura sudska i dalje traje. On se sve više prikazuje kao neki čovek koji je žrtva u stvari, žrtva zbog sistema, zbog političkih nazora, zbog ne znam čega, a te devojke se prosto oslikavaju u medijima kao neke u najboljem slučaju, eto, nezlonamerne. A ne i da su lakog morala i tako dalje. Da je to način napredovanja i sve ostalo. Tako da mislim da taj rad sa devojčicama i dečacima treba da bude i u porodici, kroz obdanište, kroz obrazovanje, osnovnu školu. Evo, ja sam pitala devojčicu koja kupuje cveće nastavnici, i učiteljici u tom je uzrastu, zašto kupuje ona cveće, šta je taj 8. mart? Pa ne znam, nešto mi je pričala učiteljica, mnogo je dugo pričala, a u suštini, ja kažem, pa ti misliš da je to zbog toga da ti budeš ravnopravna kao devojčica, to je i tvoj 8. mart, to je i tvoj praznik, i da budeš ravnopravna u porodici u odnosu na brata, u školi u odnosu na tvoje drugare, da ne dozvoliš da te neko diskriminiše. Pa jeste, kaže, mene ružnim nazivaju devojčica ružnim imenima zato što sam debeljuca, a nije debeljuca. E pa kažem, eto vidiš, to je jedan razlog borbe za naša prava. Ti kao devojčica moraš da se obratiš i pedagogu i nastavniku i roditelju i ne smiješ da dozvoliš da te neko diskredituje, ponižava zbog tvog izgleda. Eto. To je jedan od razloga zašto mi taj 8. mart slavimo, održavamo i želimo da se naša prava poštuju. I mislim da tu, znači u školi, u obdaništu treba više na praktičnim, kroz igru, kroz uloge. Mi u nevladinom sektoru imamo te role play uloge kad se postavljamo ili ulozi, da budemo ulozi direktora ili i ulozi neko ko treba da se zaposli i obrnuto ili student profesor. Da. Pa da vidimo kako je kad imaš vlast, kad imaš moć, pa onda možeš da degradiraš i zlostavljaš
i da primenjuš taj seksizam na kraju, jer uvek je ta studentkinja sa najboljom ocenom ipak samo jedna lepa devojka. Da. Tako da, mislim, mnogo, mnogo više treba se radi na prevenciji. Ja bih voljela da nam nešto kažete i o samom nevladinoj organizaciji Žensko pravo, eto, o vašim aktivnostima, da gledaoci budu upućeni, a na kraju krajeva i žene koje gledaju ovu emisiju ili devojčice da znaju gde da vam se obrate i da vas pitaju za savjet. Pa, Žensko pravo postoji dugi niz godina. Imali smo periode kad zaista smo imale neke sjajne rezultate, sjajne kampanje. Imali smo perioda kada prosto jednostavno skoro da nam je rad onemogućen, nemamo podršku od lokalne vlasti, nemamo razumevanja za naš rad, jer boriti se za ženska prava znači uvek suprotstaviti se nekom i većinskom mišljenju ili nekom postupanju u nekoj instituciji. I samim tim institucije žele da imaju što manje na kraju posla sa nama, a mi želimo da se što više uplićemo u rad institucija kako bi žene imale što bolji status kroz te procedure sudske, policijske i tako dalje. Tako da smo imale period kad zaista je radio Centar za prevenciju i zaštitu žena od nasilja, kada smo imali ekonomistu, pravnicu, psihološkinju i kad je to davalo jako dobre rezultate. Radili smo u simbiozi sa policijom, onda je došao sud koji je, da kažem, počeo da radi u punoj funkciji i zaista radili smo dosta sa sudijama, sa tužiocima, odnosno, da, sa tužiteljkama, jer su žene bile tužiteljke, a radili smo i sa sudijama, čak i sa sudijama Albancima. I mnogo je važno, ako bi se stvarno formirali ti koordinacioni mehanizmi, gde bi zajedno radilo više institucija, sveobuhvatno, bi se tretirao jedan slučaj i onda bismo mogli da izbegnemo neke rizičnije slučajeve, da sprečimo teška zlostavljanja i tako dalje, ali to sve praksa uvek kasni za normativom. Da. Mi imamo zakone, imamo institucije, sad ih nemamo, ali kad ih imamo nekako, kad su žene u pitanju, tu ima malo, dosta malo razumevanja, ima uvek blagonaklonosti prema ovim zlostavljačima, a ne znam zašto, i prema uopšte kršenju ženskih ljudskih prava bilo gde, na fakultetu, u institucijama, na ulici. Nekako tu mislim da institucije to gledaju kao neke situacije nižeg ranga, nisu interesantne za njihov rad ili ne znam, degradirajuće i uvek muški način razmišljanja nadvladava dominira ono što je zakon i ono što bi zaista trebalo da se radi na sprečavanju zlostavljanja, degradacije, dostojanstva i fizičkog i psihičkog jedne žene. Ne bih da završim emisiju, imam dva pitanja za vas, eto ukratko da mi odgovorite na njih. Naglašavamo rodno osetljiv jezik ili recimo, da, kao što ste rekli, sudinica, psihološkinja. Da. Koliko je to važno? Jer opet na izgled deluje nevažno, da, a opet i jeste važno, a iz vašeg ugla šta vi mislite? Da li treba i misliti ono što kažemo, a ne biti samo psihološkinja, a zapravo da, ne vrednovati tu, da, njenu profesiju? Ili jednostavno važno je naglasiti da je ona psihološkinja ili sudinica, direktorica? Pa ja sam imala puno tih nekih, imali smo i radionice vezane za taj rodni jezik. Imala sam također na nastupima kad me neko najavljuje, sad ja ne znam kako sam sada najavljena, ali ako me neko najavi kao direktora nevladine organizacije, ja kažem, dobro, novinarka me najavila kao direktora, a ja kažem da sam direktorica nevladine organizacije. Mislim da je važno i na neki način biti u jeziku i biti u društvu. Da. Što smo manje zastupljene u društvu, što smo manje na mestima direktora, što smo manje na mestima dekanica ili novinarki, manje smo i u jeziku, a mislim da i jezik pokazuje odnos prema ženskom pitanju. A nije to ništa novo.
jer je taj rodni jezik postojao još i pre Drugog svetskog rata i to je, na primjer, kod Kola srpskih sestara postoje pisani dokazi gde tačno se u tim zvaničnim pismima primenjivao taj rodni jezik. Ja jesam za to, gde god se može. Nije sad to neko pravilo i nije to sada, ali gde god se može, treba istaći da je neka žena, znači to kad su pozitivni primeri. Tako da dosta sam radila i na tome. Još jedno pitanje, da ne završim emisiju, da vas ne pitam. Nasilje na televiziji u realitima, što je oko nas svakodnevno, kako to utiče na društvenu svest? Da li sa jedne strane kao pozitivan primjer šta ne treba raditi ili kao negativan primjer da radite to, a da prolazi kod javnosti i da su ti ljudi na slobodi? Pa ja mislim da je to nedopustivo u bilo kojem normalnom društvu. To što se događa u realitijima, ja ne gledam. Ja mogu da kažem da sam bila žrtava možda i jednog, i dva, i tri realitija, ali sam videla kako to utiče na moju svest, kako ja postajem rob te neke bolesne situacije među tim ljudima. I ja mislim da je to stvarno pogubno za psihu, pogubno za moral, pogubno za dostojanstvo uopšte čoveka, a naročito žene. Sad stvarno ne znam šta se dešava u ovim realitijima, jer zatvorila sam se snimcima nasilja. Ali ja mislim da je to nedopustivo i ne znam u čemu je problem. Zašto se to i dalje dešava? Imamo dosta nekih pozitivnih primjera i promjena u društvu, ali opet kad pustimo taj reality da većinsko stanovništvo utone u te neke kombinacije bolesne, nenormalne, onda mi, znači, neko svesno gura društvo u degradaciju. Da, prikazujući to kao realnost. Kao realnost ili kao nešto na kraju, sve što je na televiziji, to je nešto što je interesantno, što vredi da bude na televiziji. To je žalosno. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Ja ću na kraju citirati Duška Radovića, ali pre toga ću vas pozvati da još jednom dođete kod mene, da se bavimo još nekim stvarima u vezi sa vašom organizacijom, zato što je ovo malo vremena da spomenemo sve što bi bilo jako bitno za sve žene koje nas gledaju. Pa hvala vama na pozivu, na jednom lepom posvećenom razgovoru. Dotekli smo površno sve ono što je bitno za razvoj žene, za rodnu ravnopravnost, ali zaista ima mesta da pričamo i dalje na tu temu, ovako na jedan studiozan način. Hvala vam puno na pozivu. Hvala i vama. Dragi gledalci, ja ću na kraju, posle ovog inspirativnog razgovora, citirati Duška Radovića, koji je rekao: danas je 8. mart, praznik sažaljenja ili praznik laži, ili praznik ljubavi i poštovanja, kako se već kojoj ženi zalomilo. Prijatno veče i ostanite uz televiziju Dankos Plus.